Šta, to hoćeš? Šta hoćeš? Nemojte nas napadati. Ali on sme meni. Izvoli. Ajba bre! Ajba, šta si došli? Ajba, šta si, vi ste bolesni. Udarila nasilnici. Ne, ovdje zavljaju da je došli. Ajba, bolesnici, alo, šta vam? Što ste došli vamo, ne razumijem, šta vam treba? Došla sam, došla sam da kažem Anđele, da ti pričaš svaki dan po cijel dan o meni, mom dečku, a o njoj nisam imala kao što nije na mene. Ja sam malo pričala već odavno da ste foliranta, pa šta problem? Ti pričaš svaki dan o nama. Ja pričam da ste vi foliranta, šta je problem? Bože. Ali vidiš, ovo nisu silikoni. Ti si jedna pačarica koja je ušla u gej brak, lažno. Ej, Anđelo, hoće pipne da vidi da ovo su silikoni. Da bi ugozila stanatesu na svojim djetetom. Ne mogu da podnosim taj duvan sidim. Žele da pipne da vidi da ovo su prave. Možda čuješ istinu sebi. Ti si ugozila stanatesu na svojim djetetom. Time što si ušla u lažni brak, znači tela si popularnost nekog. Ti si samim tim ugrozila svoje stanatestvo. Ti ne možeš da budu dobro majka nikada. Ja bit ću poznata, jer sam s tobom. Možete lupati gluposti, ja sam vas provalila. I pale s oba. Vidi kako si porasla zajednici jer me gleda. Ti si poliranti, i ovaj tvoj čačko i sve poliranti, vi ste poliranti. Razumeš? Dobro, Boki. Možda sa tom ne bi bila polirant, možda bi bila idealni par. Prebacujete na matura, a ti znaš da matura to nije uradila. Nego se kloša kako si tamo prilagođala. A što me vređaš? Evo ja sad tebe ne vređam. A što me vređaš? A što? Ne, ma ka, ne, ne pričamo sad. Pričamo sad ti, a nemoj da me vređaš. Možemo pričamo lepo. Dobro, ne moraš da me poštoviš. Takve majke ne poštovim. Dobro, imaš pravo. Imaš pravo, poštovim tvoje mišljenje. Okej, a što me vređaš? A to je istina o tebi. Ja tebe ne vređam. Ja sam rekla da je klasična ogradica, sad ne znam na šta. Šta je mislila za ogradicu? Pusti, sad još tvoje remet, gledaj, pogledaj. Približite vidi zenice. Pogledaj zenice kako su povećale, gle. Vi ste bolesti koji dolaze kod nas, ne dolaze mi kod vas. Ja sam došla malo izmiju da me gledeš ne si ravno. Ona puši, devojka prva je ušla ovde. Vidi! Što se smeš? Ja, kako ti zenice. Bože! Ti si mnogo zadnjena u mene. Bojala ti samo da si družu s podnim svetu. Ti si mnogo zadnjena u mene. Muška psihijatra napadnja. Hoćeš jedan spitna? Nema pa, ti meni džabe dodiruješ. Džabe me dodiruješ. Džabe me dodiruješ. Ja ću da odem da Bokiju ne bude neprijatno, da može da uživa u prizoru. Pa nisam, nije on delika kod tebe, nego je podelika kod mene degeneriku bolesti. Tako da ne znam ko je pod koga. Marko, hoće pipne da vidi da su pravi. Tako da sve je jasno, druže. Ona je od početka tog tela nije dobila. Pa nju to radi, što nije mogla da ima. A jebi ga! Jebi ga! Nije mogla da ima, pa eto je kod mene. A moja devojka pse i pored mene. I dalje se smeš, to je tvoj pravi put. To je tvoj pravi put. Nastavljamo sutra druženje. Ja ću doći da pipa. Moj put nikad nije krivi. A pogledaj ako... Ona je došla, čoveče, kod nas. Pa se sve otrši u pičku materinu, bre. Boki, sutra pijemo kafu zajedno, može? Što je nije oteralo puta? Može, ja ću doći. To je smiješna. Samo to radi. Žrtvovat će se Anita za pravi put. Super.
vidi da je na pravom putu bolje, ako i ti kad bude bilo potrebno, ako se budeš odlučila. A, oni su se dogovorili. Hoćete priču. Kako ti mutav da jebeš? Koga ti da jebeš? Peđi bre, smaraš. E, otišao sam do Hilton. Mutav kapuljač, ti ćeš da jebeš. Boki, ajde, sutra donosim cigare, pošto imam pun štek. Da vidi. Napravit ću nam nes, može. I pijemo kafu. Ne. Može. Ne može. Ajde nasmijem se jednu. Ajde jednu. Jednu. Ti si bolest, djevojka. Ti si bolest, ti si kod mene došla, razumeš? Ti ponižavaš svo dečko. Nisi mnogo zaljubljena. Ti ponižavaš Barbika. Ajde, nego nisi htjela, nisi mogla da me... Ajde, živa Barbiko, ajde, živa Barbiko. To ti je bolna rana, bolna rana. Bolna rana. Samo ne možeš biti. Samo ne možeš. Ti si odlepila za mnom. Ajde, bolesnici, svojim putem.